Ispakovane su sve kocke, upravo sam se vratio sa ekskurzije, tako da idem bez ikakvog sna na takmičenje, ali aj nadamo se ipak da će nešto raditi. Tu su mi sve kocke, tajmer, lubovi i to je to. Vreme je da krenemo u Pančevo. Aj, budi nekad brzo. Ako zbog ovoga ne bude naj, jebaću se nemaj. Jebi ga. Zato sam me on gledao, što je vrlo gledao. A ja tebe nisam gledao. Nisam te gledao, završio. Pa dok ste slago, nisam te gledao. Još si ti slago. Ja sam završio pravo. Ja vidite kak čovjek, joj njega da gleda. Jedan četrnet. Jedan četrnet. Ladan DNA. Neće čovjek nikad zlato dobiti. Kako dobi? 23 minuta. Pa je.